priznate, ta 1919. nije bila ni malo laka godina. Evropa se konačno i nekako kanila ratovanja, a moja Srbija se polako oporavljala od velikog rata. Moj Drenovac je ponovo živeo. Teško, ali je ipak živeo. I svi su nekako bili u službi zemlje i njenog oporavka. Trebalo je nahraniti preostalu vojsku, izlečiti ranjene, bolesne. Eto, moj otac Vojislav dade kravu. A komšije ove niže od nas, pasulj, pšenicu, brašno, ko je šta imao, za zemlju je davao. Ma, kad se samo taj rat završio, ja se rodih na svete Vračeve. Leta gospodnjeg 919. Znate, dole u Donjoj, Drenovačkoj Mali, gde živeše moj otac i mati, Vojislav i Milosava, tih dana sve je bilo veselo. Moji stari, ugledni domaćini, radosno su preneli vest o mom rođenju kroz familiju, a i kroz selo. Moj otac je, najverovatnije, nikad ga pitao nisam, prvorođenog sina video u brazdi za konjima ili volovima, na stogu sena, ali je život za mene imao drugačije plane. Rodio se! Milan! Milan!
školu u Drenovcu završih bez pomuke. Tih godina moj otac je seoski sveštenik. Redovno su divanili i skoro pa mi iskreirali celo školovanje. Kao da će se još oni školovati, a ne ja. Zateknem ja njih tako u porti crkve. Sređuju nešto oko pčela, a moj stari veli: "Pope, ja bi da mojeg Milana dam u Ćupriju u gimnaziju. Vele da tam uče najpametnija deca." Tako je i bilo. I ta Ćuprija, malo mesto, ali se dobro učilo. Ja sam u međuvremenu počeo da dajem časove matematike, te sam se i od toga i školovao. Jer znate, u Drenovcu se posle rata teško živelo, a moji nisu imali dovoljno sredstava da mi sve priušte. Kao gimnazijalac sam zavoleo tehničke nauke, pretežnu elektrotehniku. Ali tehnički fakultet je bio preskup. Mislim se ja nešto, teško će tebe, Milane, tvoji časovi matematike tamo iškolovati. A roditelji, Boga mi, još teže. Nas smo petorica braća, treba da stigne za sve. U to vreme Ministarstvo vojske i mornarice davalo je stipendije, ali samo za medicinske studije. I ja, nakon konkursa i prijemnog, upisah medicinu. No, pre same medicine i mature, dogodio se jedan vrlo zanimljiv događaj. Naime, moj profesor maternjeg jezika insistirao je da jedan moj literarni rad pošaljemo na nagradni konkurs. Rad smo na njegovo insistiranje i poslali. Moj profesor je bio u pravu. Rad je osvojio prvu nagradu. Ta prva nagrada nije bila bilo kakva. Rekao bih, posebna za ono vreme. Ta nagrada je bila putovanje u Pariz na svetsku izložbu. Možete misliti koliko sam bio počastvovan time. Ali verujte, neću preterati ako vam kažem da me je pola sela ispratilo sa železničke stanice. Moji ispekli prase, natočili vina, pa pozvali rodbinu, komšilu. I dok sam se ja onako užurbano pakovao, ne bi li nešto slučajno zaboravio, oni su se veselili. Ej, pa ne ide svaki dan jedan Drenovčanin na nagradno putovanje u Pariz. Još od Milovanovića. Thank you.
Moje studiranje prekinu novi rat. Beograd je brzo kapitulirao, a ja sam sa svojim kolegama radio na suzbijanju Pegavca na teritoriji okupirane zemlje. Znate, bila je to jedna potpuna strahota. Beograd porušen. Zemlja paralizovana, bolnice pune, a kuće puste. I sam sam u ratu bio ranjen, a ni ne znam koliko je ljudi prošlo kroz našu improvizovanu bolnicu. Sve to nekako teralo do novembra 45. Onda je naša divizija obolela od tifusa. Ja sam nekako uvek razmišljao o tome kako su moji dole u selu. Da li su mi braća dobri? Pomažu li starima? To me je održalo i to mi je dalo snagu da se nakon rata vratim na studije i završim. Često sam u ratu snevao svemu onome što sam u Drenovcu volao. Decenija mog usavršavanja na mnogim institutima. A skoro dve godine sam proveo u laboratoriji doktora Endersa. Daleko od svoje kuće i svoje zemlje, čovek postane nekako setan. A ljubav prema svom narodu i svoje zemlje
da mu energiju da istraje. Boris. Jedne noći radeći na poliovirusu i prateći njegov razvoj, dosetih se da adaptiram virus morbila na pilećem embrionu. Zoru i doktora Endersa dočekao sam u laboratoriju, saopštio mu ideju i uz njegovu nesebičnu pomoć sam je i realizio. Vratih se konačno svoje zemlji i ubrzo počeh da radim na higijenskom institutu. Dani u laboratoriji su leteli, a jednog popodneva u sandučetu me sačekalo iznenađujuće pismo. Sa osobitim zadovoljstvom, poštovani gospodine Milovanoviću, sa osobitim zadovoljstvom vas obaveštavamo da ste vi dobitnik sedmojulske nagrade Narodne Republike Srbije za izuzetan doprinos razvoju virusologije i za vaš naučni rad u kome ste dali rešenje gajanja virusa morbila u pilećem embrionu. Svečana dodela priznanja desit će se u Vili Srbija na Dedinju za 10 dana. Molimo vas da nam dostavite spisak vaših gostiju i zvanica kako bismo upriličili prijem i posluženje. U potpisu Komisija za dodelu nagrade i priznanja. Sedmojulska nagrada, 59. Tanasije Mladenović, književnik. Pavle Vujsić, naš glumac. I ja. Milan Milovanović, Drenovčanin. Neverovatno. Čast kao čast, ogromna i prijatna, da se razumemo. Ali je spisak zvanica trebalo valjano sastaviti. Najpre, moji Milovanovići. Pa, kolege sa instituta, saborci iz rata, komšije iz zgrade. Thank you.
Ta nagrada je zapravo bila kruna mog dotadašnjeg rada u službi zdravlja. Verujte, nisam imao tremu ni od komisije, ni od državnog vrha, koji nije imao kud, te je morao da mi da to zasluženo priznanje. Iako nisam bio politički podoban. Ali u trenutku kada su mi prišli moji najbliži i čestitali, shvatio sam da ta nagrada ne pripada samo meni. Ta nagrada je pripadala i njima. Najpre mojim Milovanovićima, pa mom Drenovcu i mojoj Srbiji. Razaranje. Te 61. Bogu hvala, nije se ratovalo. Ali su nam deca bila bolesna. Epidemija dečije paralize se širila neverovatnom brzinom. Doktora Sejbina upoznao sam dok sam boravio u Bostonu. Bio je to jedan veličanstven stručnjak, ali i prijatelj. Kako sam govorio mnoštvo jezika, lako smo se sporazumevali. I smeo bih da kažem, bili smo nekako naši. Uspeo sam da od doktora Sejbina dobijem živu polio vakcinu za vakcinaciju i suzbijanje epidemije u Kragujevcu. U Kragujevcu.
Tu, u srcu Šumadije, moj davni san je postao java. Lako je bilo reći, daj dete, evo vakcine i gotovo. Moja odgovornost je bila ogromna. Moja odgovornost je bila ogromna, ali ništa manje poverenje roditelja dece podvrgnute vakcinaciji. Njihovim očima nije bilo straha. Sva sreća pa oni nisu primetili strah u mojim očima. Sada slobodno mogu da kažem da ga jeste bilo. Pamtim sve kao da se najskorije dogodilo. Čak se sećam i nekih imena. Snežana, Slavolju, Zoran, Ranko, Tatjana, Slavica. Pamtim i blizance, Dragišu i Dragicu. Svu tu decu sam u tom trenutku, pored svoje dece, nekako doživljavao svoje.
životni poziv i posao godinama su me slali po belome svetu. Boravio sam u Vašingtonu, Meksiku, Brazilu. Gde god sam odlazio, moja misija je bila da virusologiju podižem na viši nivo, a i da pomažem ljudima. Ali srce mi je nekako uvek ostajalo u Srbiji, na mojoj rodnoj grudi, u mom Drenovcu. Jer znate, meni je Srbija dala sve. Moja Srbija. Moje selo. Thank you.
Sad bih češće, ali je zdravlje oronuo. Dođem ja, dođe Mata. Uhvati Matu i velim, ajmo, brate, gore, više autoputa u brdo, da se nagledam celog mog sela i lepote, da vidim i gornju i donju malu, i crkvu i školu, da vidim i uhor u daljini. Da vidim kuće mojih Milovanovića. Da vidim i vinograd, i voćnjak, i posađena polja dole prema Moravi. Ajmo, brat. Odemo tako, provedemo po dan. Kad se vratimo kući, čeka nas naša mati. Moja mati milosa. Veli, deco, majka vas se poželala. Verujte, ljudi, niko na svetu ne mesi hleb kao moja mati milosa. Niko. Putovao sam po svetu, spavao na mnogim dušecima, ali nigde se nisam naspavao kao na slamarici moje majke. Nigde. Prozborimo koju s majkom i s ocem i tako do neka doba noći. A sutra dan krene da dolazi rodbina, da se okupi,
da se vidimo. Jedan brat ispekao pras, jedan natočio vina, jedna snaja nosi kolače, druga gibanicu. Svi su došli da se okupimo, se vidimo. A onda, u popodne i predvečer je leta, svi onako posedamo ispred stare kuće. Velika familija, komšije, deca. Eh, kako me oni dočekivaš. Oh!